Eto ljudi, subscribe se na njegov kanal, pa tako da idemo u intro i idemo u video. U opisu pročitajte njegov kanal, pa vidimo se. I got broads in Atlanta, just to be in the family, credit cards and the scammers, hitting the licks in the van, legacy. I pozdrav svima ljudi, gledate Bračkovića, danas ljudi sami, danas ćemo da idemo da kupimo nešto da jedimo. Eto ljudi. Evo ljudi. Šta mislite ljudi sad? Da prođe. On je prešao 5000 subscribera. Zaslužuje više. Ali eto. Sad bi valjao vrate da eno tu dođe. Idem ja u školu. Evo ljudi, ušao. Sad idem da zovem Denisa. Ako te ne da... Znači... Vidite ljudi kako je lijepo napad. Ni vruće, ni hladno. Evo Denis nije tu. Tiša mi je zdravo. Idemo sad mi to da kupimo. Ne nam davati se zvuk. Ako bude tu odis, zvaću ga. Ako ne bude, ništa. Nije bi ga. Evo ga ljudi, odis. Tražio sam ti. Da ga sam... Ja spravljam rekord. Ljudi, ako se pitate što sam izbrisao 12. vlog, zato što mi je nešto bilo... Brzo išlo, ja sam ga postavio, pa sam izbrisao. Ljudi, što prije da Ibro dođe do 50... Pomognite mu da dođe. Adi, dolje u opis ima njegov kanal. Bila mi je slika ista kao... Adi, smoriš? Tvoja. Kao meni, samo što je njemu bilo. Ej, subscribeujte se. Ima i Adis kralj, ima milion kanala. Ali najviše volim ovaj što mi je bijela slika. A piše Adis, buri se sve crno. Ljudi... A što ćeš to da kupiš? Nešto da jedem, vala. Kif u 7 dnes. Kupit ću i tebi nešto se kupit. Da. Pošto crko gledam, a vi mi niste. Eto ljudi, sad smo tu blizu, pa javimo vam se kada kupimo, jel da? Da. Evo ljudi, kupili smo, ja sam kupio što i on ih kupio. Janu, kad si mi kupio. Kad si mi tirao Janu. Ljudi, sad što brže da dođem kući, ovo da pojedem, već je koliko, pola je 11. Pola je danesi ljudi ujutru. Moram sada da idem i pojedem. Sve tako. Ja ću otići kući. Ću da jedem. Posle malo dušim. Da sporedim knjige i normalnu školu. Gdje ću još klip? Uradit ću. Pola je danesi, ali ćete vi ovo neđe oko 7, pola 8 da gledate. Pola 7, ne znam i ja. Umrak. Umrak.
хотачеш ти да ги избачиш? Па мрак. А како се то тебе брзото? Пуни кажеш, дойде до 70 панда. Та, под мене, него са се нещо. Направиш се дмор. Кои год люди яда и избачим клип, да изредите ми после та, да избачим та клип на YouTube, moram da izbrišem da bi mogao posle da ga da ova drugi snimim i editujem. Se snimam, imam ja memoriju. Eto, ljudi, ovaj vlog je koliko. Sad smo kod Adisove kuće, moje kuće je gore. Evo, možda se vidjeti će dada. Hoće pođem na kući? Ja, sam ću da pokući. Ćao. Ćao. Eto, ljudi, subscribe se na Adisov kanal. Pošto ima 18, 19 klipova, 6 subscribe, što je loše za njega, zato što više ima video snimaka nego subscribera. Pa ja sam te imao... Imao sam 88 klipova, 70 i nešto subscribera. Eto, ljudi, sad ja... Eto, ljudi, sad imam 136 subscribera, 135, 98. Idemo sad ovo da skinemo. Eto, ljudi, kao da sam znao da će Adis da bude tu, kupio sam u pinceretu. Sad ovdje odjedem da vam pokažem šta sam to kupio. Evo, pinceretu. Eto, ljudi, ako vam se svidio video, obavezno ostavite like, share, subscribe se na kanal. Mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!